Proglašenje vanrednog stanja u zemlji dovelo je do povećane potražnje potrošača za osnovnim životnim namirnicama i dezinfekcionim sredstvima u Srbiji. Pitali smo građane kako se snalaze u ovoj situaciji. Najnormalnije. Biće prodavnice, radiće. Sada treba da vodimo računa samo, evo kao sad što je ovdje gužva, dišemo za vratom. Ljudima treba da se poštuje higijene, to je to namirnice. Do nedelju dana možda se snabde, zašto bi se stvarale te zalihe sad? Što se tiče apoteka, nema ovih maski, nema dezinfekcionog sredstva. Ponaći će osnovne namirnice, znači sredstvo za higijenu, hleb, mleko, to je to, meso. Nedeljno jednom se snabdeva i to je to. Kao i svakodnevno, najnormalnije. Nema panike, nema razloga za to. Sve ovo će da prođe. I nije nam prvi put da smo imali neki problem, tako da mislim da narod ne treba ni da paniči ni ništa, nego da se ponašamo svi normalno kao do sada i sve će biti u redu. Vlasnici prodajnih lanaca i maloprodajnih objekata ističu da nema potrebe da potrošači prave zalihe, jer ima dovoljno namirnica za sve. Zbog velike tražnje, mislim da ga nema nigde, ali već sutra poručili smo robu, sutra će da stigne kvasac, poručili smo ulje, brašno, to što se najviše traži, šećer, toalet papir se isto dosta traži, za sada imamo sve osim kvasca. Ali snabdevanje je redovno, već smo jutro zvali dobavljače, već je nešto sutra, nešto što i bude na ruti preko sutra da stigne, od dobavljača našeg zavisi naša cena. Ako oni dignu cene, onda mi pravimo po njima cenu. Znači, mi imamo formulu za formiranje cene koja se ne menja. I tako da, evo, možete da vidite, cene su od prošle nedelje iste. Znači, šećer, zejtin, brašno, higijenski proizvodi, sapuni, sredstva za dezinfekciju, njih još uvek nema, trebalo bi ove nedelje da stigne i to. Definitivno je povećana potražnja za osnovnim životnim namirnicama. Naši dobavljači nastavljaju sa snabdevanjem, znači dobijamo nove zalihe robe i danas i narednih dana, tako da apelujemo na naše potrošače da nema potrebe da prave neke velike lagere, bit će dovoljno hrane za sve. Podsjetimo, ovih dana i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić apeluje na građane da nema potrebe za strahom od nestašice prehrambenih proizvoda, da je zabranjen izvoz robe i da država ima zaliha za godinu dana.